Kazalište Komedija s ponosom predstavlja glazbeno-scenski spektakl iz Disneyjeve tvornice snova, musical Ljepotica i zvijer. U ožujku u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Prodaja karata u sustavu ulaznice HR. Dobar vam dan, još jednom iz glazbenog grada Zagreba, iz našeg, naravno, uvijek predivnog, zgodnog, zanimljivog art kafea. Zagreb se, naravno, kao što već znamo i stalno govorimo, može stvarno podičiti svojim glazbenicima i svojim glazbenim životom, tradicijom i čime sve ne. Ove godine pada nam jedna jako lijepa i iznimna obljetnica, a to je 70. godina osnutka legendarnih zagrebačkih solista. Zato je s nama koncertmajstor zagrebačkih solista, ali i Minhenske filharmonije, maestro Sreten Krstić. Dobar dan. Dobar dan. Maestro, hvala što ste uspjeli zbit i nas u svoj raspored. 70 godina solista je preznačajna obljetnica da se o njoj ne bi ništa reklo, odnosno o solistima, o ljudima, glazbenicima i tradiciji, ali pošto ste vi na čelu, ajmo malo vidjeti kako ste vi došli na čelu, odnosno kako ste vi uopće počeli svirati violinu, ajmo od početka, eto. Ovo da, znate, to je bilo, evo ja ću ove godine da napuniti 70 godina, znači to je... Koliko i solista, da? Pa, da, vidite, po tome sam vrlo lako zapamtio, nije mi bio problem zapamtiti i obljetnicu solista, pošto smo iste godine rođeni. Ali, znate, ja sam počeo sa nekih, to je ono tada bilo i standardno u osnovnoj školi, drugi razred osnovne škole, znači sa nekih 7-8 godina. Onako, najobičnije nastavnik muzičkog predmeta, muzičkog obrazovanja, preslušao svu decu i onda je čuo ko ima malo više sluha, bolje sluha, preporučio roditeljima da odvedu dete u muzičku školu, da bi to bilo možda lepo. I tako sam i ja dospeo, naravno, eto, govorimo o Beogradu. Govorimo o Beogradu, da, naravno. To je sve se dešava u Beogradu, naravno, tamo sam i rođen. Pa da znamo. Da, naravno. I ništa, ali znate kako, imam stariju sestru, koja je skoro 3 godine starija, koja je počela da svira klavir, pre nego što sam ja počeo uopšte sa violinom, i ona obožava muziku i zaista jako muzikalna i od uvijek je htjela to da radi, ali nažalost ona nije imala sreću sa našim ocem, znači koji je bio, nije baš gledao na to, znate, na muziku uopšte kao neki poziv. Nemoj to bilo konkretnije, znate, bude doktor, lekar, doktor, arhitekta, inženjer, to su bili pozivi, znate sami. Ovo je neozbiljno. Ovo je zabava, uslovno rečeno. Ali, znate, to su te 60. 50. 60. godine. Mislim, to razumem na neki način. Dobro, tako da ona prekinula njenu nesreću i evo, ja verujem da do danas nije prežalila to. Nije mogla da prežali to što je prekinula, klavir je počela. Ali eto, ništa, ja sam nastavio i znam da je moja majka, sećam se, rekla, pošto me otac naravno odmah počeo isto, pa kako šta to, cigu ligu, znate, mislim, kako će od toga da živi. Rekao, on će da svira violinu i ako ne bude mogao da živi, ja ću da ga izdržavam. Ali on mora da svira violinu i gotovo. Bravo, mama, da, bravo, da. To je u suštini, poenta je bilo u tome što je ona rođena u Niškoj banji, znate, mislim, znamo svi, znači jedno mesto sa poznatom toplom vodom. Da. Za lečenje i tako dalje. I tu je, znate, u centru te Niške banje ima gomila hotela raznoraznih, kao u svim tim banjama.
I tada su, sećam se, u njenoj mladosti su, kaže mi da su uvek bile kapele ili, znate, neki koncerti i tu je bio onaj vođa. Ispred hotela u Vrtovima. Tako je. Neki mali orkestrići koji su svirali i naravno bio violiniste koji je tu vodio najčešće i ona je obožavala. Zbog toga je ona obožavala violinu i to je bila poenta i zato sam ja, eto. Znači, u stvari, njeno djetinjstvo je utjecalo i na vaše, ne? Tačno, tako. I onda je, mislim, ona insistirala i onda sam ja krenuo, naravno, violinom i imao zaista dobre profesore, vam reći, imate možda vjerojatno i sreće, jer moji roditelji nisu, oni sa muzikom se nisu ošte bavili, nisu imali ikakve veze, tako da nisu mogli ništa specijalno da im pomognu u tom smislu, ali imali smo sam ja, da kažemo, sreće i sa tim, znači, nastavnicima, profesorima i kasnije, ali dobro, ubrzo se i pokazalo da meni to dobro ide i da imam talenta za to, tako da se nekako sve samo po sebi nadovezalo posle toga. Onda i nekakva đačka takmičenja, vjerojatno. Naravno, sve te nagrade, pa evo i u Zagrebu tada, znate, bilo je u jugoslovensko vreme, to je neke 70. godine, sam ja ovde dobio isto, ja mislim da je to bila druga nagrada, ne znam da li prva i nije ni dodeljena, ako se dobro sećam. To je bilo ono natjecanje mladih jugoslovenskih umetnika. To je baš bilo u Zagrebu, to je bilo poznato takmičenje tada. Kako ne. I to je bilo dosta važno. Posle tog takmičenja kao nagradu sam ja dobio par koncerata sa solistima. I od tada ja znam soliste, mislim, i gospodina Ninića sa njim, naravno. Mislim da su čak svirali duplo Baha, ako se dobro sećam, Baha za 2 violine. Da. Ali nije ni bitno. Uglavnom, mislim, od tada, moram da kažem vrlo jasno, od tada je na neki način moja ljubav prema solistima krenula i od uvek sam ih voleo i to za mene to bio prvi ansambl. Top. I ostalo tako. Mislim, pazite, mislim, interesantno, mi smo se tada, znači, imali smo par tih zajedničkih koncerata i onda je nastao jedan period do pre nekih, ne znam, sad tačno nekih 10-ak, možda i malo više godine, kad sam ponovo krenuo sada sa njima, kad su me pozvali između, znači, toliko, tu je, da ne računamo sad koliko je mnogo decenija. Poprilično godina, da. Ali eto, sve ostalo, kad smo se našli, na neki način samo se nastavilo to od tog prvog susreta. Kao da ste juče stali. Krenuli smo dalje, da. To tako i treba biti, u stvari, jer je prava emocija, onda ide. A tu moram da priznam, evo, da pomenem našeg dragog kolegu Ivelju, kojeg se sećam i ovde isto bio gost. Naravno. On je kriv što sam ja došao u Zagreb, što su me solisti pozvali. Kako je kriv? Pa znate, to je tih pre nekih, ne znam koliko, recimo 11-12 godina. Znam da je nešto mi na neki letnji koncert, im je tadašnji koncertmajstor, mislim da je to bio Borivoje Jurčić, ako se dobro sećam, mislim da je on, ne znam, morao je nešto, čini mi se, ako se dobro sećam, da je morao da se vrati u Ameriku. Ostali su koncerti zakazani i oni su onda nisu znali šta će, tražili su, jurili su okolo koncertmajstore, pa je bilo koncertmajstor i u jednom momentu se Ivelja Mario se setio mene, evo da pitamo i njega, pozvali me, našli broj, pozvali me i ja sam mogao, na sreću, eto, i mogao sam. Vidiš, sudbina. I od tada je naravno to krenulo. Sudbina. Pa da, u stvari da stvarno ste baš sudbina. imali rupu u kalendaru tada, šta znam, baš za to. Da, ali baš sudbina. I u stvari nakon toga poziva, odnosno suradnje, te konkretno ste onda ostali ili je to bila samo jedna pa ste se kasnije... Znate kako, mislim, to je bilo je nekoliko koncerata tada kad sam ja uskočio to prvi put. Mislim, videlo se, bilo je obostrano simpatije da i kako ja radim i oni meni, znate, bilo je to neki odličan, divan odnos. Simbioza. Odmah se to spojilo i na neki, ali dobro, i oni su još uvijek imali koncertmajstora, naravno, koji sam u tom momentu nije samo mogao. I to je onda potrajalo sad posle toga neko vreme, mislim, bilo je tu praznog hoda, pa sam ja ponovo uskočio tu i tamo, ali onda su rešili, te pitanja su se onda interno ovde rešile i onda su mi na kraju pitali možda posle godinu, dve, da li bi ipak stvarno mogao stalno da dođem. Ali oni su to onda rešili sa drugim i sa kolegama. To je bilo sve razrešeno kako treba i ništa. I onda sam, naravno, da sam došao za stalno.
Ali vidiš ti kako je to iz te mladosti i svega, pa kako te nešto... Da, to je fascinantno. Energetski zaveže za neko mjesto, a nisi ni svjestan. Da, to je odlično. Ja se dobro osjećam baš tog poziva, tog momenta kad me zvao Mario, koga sam posljednji put čuo pre 30-40 godina. Potpuno bio zabezeknut. Mario imenja. Mario, ti. Da. Divna priča, na sreću da je tako bilo. A recite da se vratimo, onda ste vi završili Narodnu akademiju. Da, standardno, u Beogradu. Da. I ja nisam išao nigde okolo, na neke dodatne studije, sam te postdiplomske baš i u Beogradu završio dalje. Profesora Pavlovića, pre toga bio kod profesora Toškova, koji je inače zagrebački, Humlov, znate, to je ta škola, ali onda sam promenio u zadnjoj godini, pošto profesor Toškov otišao, sam morao promeniti, bio sam kod profesora Pavlovića, koji je u stvari Rostalova škola, ta linija. Aha. I to kombinacija, moram priznati, čini mi se bila idealna za mene. Dobra, da. Drugačiji su bili pristupi, jedan i drugi, te različite škole, ali ja sam nekako našao svoj put i to našao nešto svoje iz obe te škole i mislim da mi je to jako koristilo. Ništa, ja sam tu bio, ali tada sam već i bio venčan, oženjen sa Irenom Grafenauer. Prelijepu, predivnu, prekrasnu. Svi znamo ko je ona, da ne treba mnogo da pričamo uopšte, znamo. Aha, ljubav nema cijene. To je bilo baš onako, baš smo bili mladi, moram priznati, jako mladi, ali je bilo božanstveno i ništa, venčali smo se i onda je ona posle možda par godina odmah dobila ono mesto u Bavarskom radiju, solo flautistke i naravno, logično morala se preseli za Minhen. I onda sam ja neko vreme jurio automobilom gore, tamo Beograd, Minhen. Jao, u ona doba auto. Da, oni, znate, on je bio, to je put bratstva i jedinstva. Pa majko, mila, da. I to sam znao na pamet i evo. Koliko mi trebalo od Beograda do Minhena onda? Pa više nego sada, Boga mi, ne ceo dan, definitivno od ujutru, pa sam uveče da stignu, znate, to se i preko Taorna, to je, već je bio skoro gotov, ali nije bio ceo Taorn, da. Ovaj autoput nije bio gotov, tako da sam morao znam da sam morao se obilazim negde okolo nekim delovima. Mislim, to je trajalo. Ali, znate, za ljubav... Ljubav je to. Nema problema. Ništa, to je... Onda sam dao otkaz ipak. Ja sam bio asistent profesora Pavlovića na postdiplomskim studijama i istovremeno njegov asistent. Radio tih 2 godine i onda sam, zbog Irene, dao otkaz i otišao. Dovoljan razlog. Da je to bilo jasno. Otišli ste u Minhen onda. Da, došao u Minhen, tu naravno ispomagao da ne bi sedeo sad tako skrštenih ruku, upoznao kolege po različitim orkestrima minhenskim, stvari nema ih mnogo. Harmonija, radio, to je to. I tu i tamo i onda se posle par godina pojavilo otvoreno mesto vođe drugih violina. Drugih violina, to je zanimljivo, da. Da, to je stvarno tada bilo zanimljivo. Naravno sam se prijavio, već su me znali, tako, ali bilo i drugih, mislim, bio. Naravno, niste bili jedini, da. Ali ja sam dobio mesto i krenuo i mislim sad, kolege su me znale kako se sviram, znate, to čujete, tako. I u suštini su znale na neki način da sam ja, kako se to lepo kaže, moja kvalifikacija je mnogo bolja nego to mesto na kome sam bio. Za vođu drugog. Mogao sam mnogo više, naravno, ali dobro, to je u tom momentu bilo jedino slobodno mesto. Biti skromni, to je tako. Ali, znate, i onda je posle, znači, nekih 2 godine, 1,5, 2, je otišao jedan koncertmajstor iz orkestra i naravno raspisalo se mesto, koncertmajstorsko mesto. Da sam ja opet, naravno, se prijavio. Tako je. I dobio i to mesto. Iz vođe drugih na koncertmajstora. To je bio tada popriličan presedan na neki način. To se još nije desilo tada. I ja sam u suštini u tom momentu bio, znači, prvi koji je to uspeo u nemačkim orkestrima, a istovremeno bio i najmlađi koncertmajstor. Wow. Tog momenta sam bio najmlađi. Ne samo to, nego i najmlađi. Da. Fantastično. Pa eto, ja mislim da to de facto dovoljno kaže o vama kao glazbeniku. Ja mislim da je dovoljno, jer je
To ipak nije, kako bi rekao, i tamo je već bio Čelibidahe. Čelibidahe, da, pa ne bi on to tako, tek tako, zato što mu se neko sviđa kao čovjek. Ne, to sigurno. Odlično, i onda ste bili tako te puste godine. Pa ništa, eto, tako, posle toga 40 godina na tom mjestu. Wow! Koliko je to koncerata, to samo Bog zna. Koliko proba, mislim, koliko nota. Nije mi palo na pamet da brojim. Bilijarde nota, da, divno. Ali znate šta, pre svega beskrajno iskustvo. Tako je. I ne samo iskustvo, nego i jedna velika škola. Mislim, moja, i danas ja učim, priznajem. Mislim, naravno. Uvijek učite u kraju slučaju. Ako ste otvoreni, uvijek imate šta da naučite. Tako je, uvijek nešto. Ceo život se uči. Nešto novo, da. A tada sam zaista sa Čelibidahem, posebno sa njim. Mislim, on je došao, dobio mesto šefa dirigenta pre, nego što sam ja došao, možda neki pola godine pre. Mislim, da smo isto vremeno krenuli. Aha. Tako da sam sa njim tih 16 godina, koliko je on bio šef, do njegove smrti. Bio svoje vreme, znači sa njim radio i naučio beskrajno toga. Mislim, znate, ako ste otvoreni, ako umete da slušate, ako znate o čemu se radi, možete mnogo da naučite od dobrih dirigenta. Od takvog majstora, naravno. Naravno. Jer to nije se radilo samo o dirigovanju i ne znam čemu, znate, mislim, tehnik dirigovanja, nije pojem to što je bilo, nego o muzici. Znate, naučite muziku, naučite kako da slušate, naučite mnoge druge stvari, frazu, kako izvoditi u krajnjem slučaju, baš ono što je nama bitno, mi smo izvođači, mislim ne komponujemo, ali izvodimo muziku. Znači, taj način, baš to, na koji način se gradi fraza, šta treba slušati. Mislim, mi smo funkcionisali, Filharmonija je funkcionisala maltene kao jedan gudački kvartet. To je bio ideal. Da, u 4 grupe. Svi su slušali, svi su znali u svakom momentu ko je glavni, ko šta svira, ko treba da se čuje, ko treba malo da smanji. Mislim, to onako znali smo, Brucknerovu simfoniju smo mogli da sviramo i bez dirigenta. Mislim, toliko su dobro, svi znali, sve orkestar, mislim, svi članovi. A valjda zato što vam je on znao objasniti zašto ćete vi sad tiše. Je li tako? Naravno. Piše tamo forte, recimo, ali on neće. Svima piše forte. Tako celom orkestru piše forte. Da. Ali, znate kako mi lepo kažu, zna se ko pija i ko plaća. Da. Prema tome, to je trebalo znati, to je trebalo naučiti, a ne slepo samo svirati. Odsvirati ono što piše. Znate, to treba da zna i dirigent. Mislim, treba on prvo da zna šta hoće i tačno šta želi. Dakle, imali ste stvarno sreću. Tačno. Pa jednostavno da. Mislim, očito ste svojim umjećem izvođačkim zaslužili, ali ste imali sreću da ste baš naletili na takvoga velemajstora. Pa da, to je stvarno sreća. Mislim, pa mogo sam da završim ko zna gde. A što se nas ovdje tiče, nama isto sreća da jedna takva osoba kao vi dođe u Zagreb da bude s našim solistima. Nama je to jako važno. Nama su solisti od onih prvih njihovih dana, prije 70 godina, kad se po svijetu pisalo da su zagrebački solisti vratili Zagreb ili stavili Zagreb na muzičku kartu svijeta. Da. Oni su uvijek jednako važni, bez obzira na neke oscilacije koje svaki ima u životu. Nogometaš ispadne iz forme i atletičar ne može više postići rezultat i tako dalje. Ali su zagrebački solisti su hrvatska konstanta. Definitivno. I uvijek kad sada slušamo i na Dolcu, recimo, evo sad sam se sjetio, koncerti na Dolcu su isto je tradicija. Tako da je vrlo lepa tradicija, baš. Prozaično rečeno među kumicama, a vi svirate naravno nešto ovako simpatično. Jeste, nama je to dosta važno, mislim, baš taj direktan kontakt. Znate, na neki način da uspostavimo taj kontakt sa publikom, širom publikom. Ne samo, profesionalcima, ne sa profesionalnom publikom, mislim, ne mislim profesionalnom publikom. Publika koja zna, obrazovana muzički, ali to što nije bitno, nego baš upravo onako. Najobičniji ljudi koji prolaze da čuju, da ih privučemo,
ali uvijek je to prošlo fantastično. Uvijek se svidalo svima. Oni slušaju s pažnjom i naravno... I tekako, da. Jel da? Eto, prilika i ima još jednu, ja mislim, dimenziju i funkciju ti koncerti. Upravo to da i klasična glazba dođe do baš ono zadnjih nekih kutaka društva. To je jako jednako važno. Htio sam reći, ali vi ste još, da ne preskočimo, svirali ste i imali ste svoj orkestar? Neki... Dušan Skovran. Ja se ispričam. Kamerni orkestar. Vi ste još u Beogradu? Ne, kasnije ste svirali u Triju. Govorimo o kamernim muzikama. Onda ste svirali još ja znam da je komorna muzika jako važna, to znam. To je kako, možda najvažnija. Najvažnija, da. Najvažnija. Ne, imao sam gudački sekstet. To je bio... Sekstet, da? U Minhenu. To se dešavalo sve u Minhenu. Dobro. Gudački sekstet, tako su zvanično zvao, Gudački sekstet Minhenske filharmonije. I to smo dugo smo radili, puno godina smo radili zaista, to je bio dug period. I to smo, znate, radili smo vrlo interesantne koncerte, radili smo u različitim kombinacijama. Osnova je bio sekstet. Sekstet, dakle 6 vas. Da, tako je, ali tu su bili kvarteti, kvinteti, znači naš 3, 4, 5. U jednom programu se to menjalo, znate, tako da je, ne samo što je bilo vizuelno, vizualni promjena, nego različito, tako, različiti sastavi, različita dela, različita muzika, tako da je to bilo u suštini uvijek vrlo, vrlo interesantno za publiku. A recite mi, jer se iz tih dana, obično mi svi slušatelji, odnosno publika, ne mislimo na taj način, jer oni sviraju divno i sve med i mlijeko, roze i fiori, ali mislim, znam iz svog bivšeg profesionalnog života da baš nije tako, da se znaju događati stvari koje su nekad izgledaju i fatalno, recimo, ili fatalno po taj koncert, jer se nešto dogodilo. Imate li sad ovaj čas kakvo sjećanje na tako nešto da je bilo stani panik? Nažalost, da. Nažalost, da. Morate imati kroz sve te godine. Pa za 40 godina, mislim, nije sigurno bilo sve idealno, mislim, to je maltene nemoguće. Na primjer, evo, što vam pada na pamet? Pa da, ne znam, i pada na pamet, to su po neki put čak i noćne more, mislim, to je to ostavilo jedan strašan trag, onako dubok psihološki trag u mojoj svesti. I to me pratilo, moram priznati, posle toga nekih dobrih, recimo, godinu dana od tog događaja je trajalo dok se polako, dok ta noćna mora nije, ne mislim, bukvalno noću, ali jedan strah, ispričat ću vam posle o čemu se radi, da se to ne ponovi. Ta situacija se ne ponovi, to je strah je maltene na svakom koncertu bio prisutan, posle toga onako maltene paničan strah. Trauma, bukvalno trauma, ali prava trauma. I onda je polako to popušta, točno sam osjećao kako popušta i kako sam opušteniji, ali to je trajalo, kažem, skoro godinu i po dana dok je to nestalo polako. Jedva čekam čut. Da, to verujem. Pa znate šta, to je, mislim, neki stvarno horor, najjednostavnije rečeno svakom muzičara koje može se desi. A kad pomisli, meni se kosa sad ide na glavi. Znate što se desilo? New York, Carnegie Hall, Mazel, dirigent, Čelibidak je bio bolestan, turneja, najvažniji koncert, naravno, Carnegie Hall, centralni koncert turneje, prepun, naravno, Mazel, dirigent koji je uskočio, zato što za celu turneju Čelibidaka nije, mislim, iz zdravstvenih razloga nije mogao da krene. Dobro, to nije bio prvi koncert, ali je bio negdje u sredini koncert i nebitno, uglavnom ništa. Kreće koncert, mi sviramo Beethovena, simfoniju, kreće, polako ide simfonija, posmrtni marš ide onaj stavak treći i sad pre toga, pre nego što je krenuo taj stav, ja sam nekako osjećao da mi nešto ne valja. Ja sam vodio, ja sam bio na više koncerta, ima 3 koncertmajstora nas je bilo tada, ali ja sam vodio, ja sam bio prvi. I to je onako, znate, onako u talasima je to išlo.
pa se spusti, pa ponovo dođe, krene, pa popusti. Ja sam samo video da je sve gore i gore, svaki sljedeći tada se sve išlo. Jači, da. I ja ću bukvalno, znate šta, mislim, na podijumu, povratiti na podijum. I možete zamisliti, onaj posmrtni marš, ide tišina, onako pijano, i ja ustajem i odlazim. Mislim, meni još je bio horor da ustanem, ali to je bilo ili, znači, ili ću povratiti tu na sred podijuma, ili moram da izađem, nema drugi. To je, mislim, taj posljednji talas je bio skoro, bilo mi jasno sljedeći, gotovo. I, pazite, u najtiše ide, vidite, gledate koji ustaje koncertmajstor i odlazi napolje. Totalni, mislim, to je takav horor, ne mogu da opišem. Kako je Mazel, on je nastavio, naravno. Da, on je nastavio, mislim, gledao je, naravno, kolege su mi isto, mislim, kad sam prolazio pored, sam mu pokazao da mi je loše, shvatili su neki. Ajoj. Ali, mislim, taj moment ustati, ja ne mogu da opišem koliko je to strašno. Apsolutno. I to još i Carnegie Hall. Ne može gore. Ne može gore, da. Mislim, ne znam, ja stvarno ne može gore. I da mi kažu mi kolege svi pričaju posle. Da je Mazel kad je završio taj stav, sačekao neko vreme, misleći vratit ću se. Pošto me nije bilo, onda se okrenuo i rekao, nadamo se da nije emigrirao. Da napravi neki... Ili imao sa sobom putovnicu. Pa da, mislim, tada ne znam da li sam imao nemačku i sa srpskom se neće, pa imao sam oba pa su sve vreme, sad nije bitno, po prezimenu se vidjelo naravno da nisam Nemac. Hvala na ovoj priči i što bi rekli, i muzičari imaju dušu. Hoćemo li mi sad jednu kavu u Art Cafeu? Može? Gledajte nas uvijek, artcafe.eu. Sve one lijepi imaju pravo da nas... Ja sam iz Ukrajine i zovem se Danilo Semenenko. Sad živim u Zagrebu i pomažem ljudima da budu zdravlji uz vrhunsku medicinsku opremu za kućnu upotrebu. Nogabest je inovativno korejska tehnologija koja pomaže kod velikog broja tegoba i poboljšava zdravlje. Besplatno isprobajte tretmane na masažnim kreveta sa tormanjem i keramikom i učinite nešto za sebe. Nogabest donose zdravlje u svaki dom. Evo, dragi maestro, kad smo preživjeli ovu vašu traumu iz Carnegie Halla, stvarno imala učinka, možemo zamisliti kako vam je bilo, ali naravno da život i glazba teču dalje. Da, hvala Bogu, da. I onda ste vi, eto, očito negdje sudbonosnim prvim koracima, još kao mladi čovjek, se vratili nama u zagrebačke soliste. Recite, ali živite i dalje de facto između Minhena i Zagreba? Konkretno između Minhena, da, moja familija, moja žena i moja čerka su u Minhenu, naravno, čerka studira, pa sad, evo, stalno sam Zagreb, Minhen. Ali imate veću slobodu, obzirom da više niste u filharmoniji, je li tako? Da, već sam... Imate negdje više vremena. U penziji, da, već 3-4 godine, tako da sad imam dovoljno vremena. Pa sad, evo, znate, isto je jedan mali detalj. Kad se vratim u Minhen, kad dođem kući, prvo što me moja čerka pita,
A koliko sad ostaje? Koliko ćeš mi da. Da li je 2, 3, 4 dana? Da. Ne, mislim, dobro. Da. To je sad ovako, možda i zabavno, ali ona po neki put je malo i teško. Naravno. Sad, ali znate, to je tako. Jednostavno razumeo na sve to i da razumeo. Se čovjek nikad ne može naučiti na stalno rastajanje. Ja mislim da se... to ne. Nikad se ne možeš na to naviknuti. To ne postoji navika na to. Uvijek je ima tu težinu neku. Uvijek je malo tužno. Da, emotivno može biti. Ali dobro, znate, mislim, znaju, one i dolazile su ovdje, bili su na koncertima, znaju i soliste i solisti njih znaju i mislim svima je sve to jasno. Naravno da je to ovdje moj život, moj poziv, nešto što konkretno baš, evo, i sa solistima, a i uopšte kamerni orkestar, kamera muzika, nešto što sam ceo život najviše volao i što smatram da je zaista prava stvar. Pa nije za ludu kako, najviše priznanje je u glazbi je majstor komorne muzike, jel tako? To je najviše priznanje. Nije to slučajno. Nije. To je tamo možemo malo objasniti, u čemu je taj čar, draž, ali i umjetnost u komornom muziciranju, za razliku od recimo solo ili u orkestru. Da. Ovo je jedna, znate, direktna komunikacija, jedna jako fina, predivna komunikacija između kolega, muzičara, ljudi, kako god, znate, zavisi koliko god da ih je. Da li je to mali sastav, 3, 2, do 10, 15, sve jedno. Ali to je jedna direktna komunikacija. Tu, znate, stvaramo svi na isti način, svi smo zbog iste stvari, pokušavamo da napravimo nešto zajednički, najbolje što možemo i ništa, svako tu daje sebe na određeni način i svoju dušu, mislim, tu pokušava, znate, da napravimo nešto zaista lepo, što je moguće lepše. Naravno, ja tu možda imam najveće iskustvo, što uopšte u principu ništa ne mora da znači, mislim, ima i kolega koji ima isto tako i puno iskustva, ima i drugih ideja, tako da je to uvek jedna dopuna i jedan zajednički rad. Ali rezultat toga je predivan, fantastičan. Znate, kad se sve to uklopi kao u jednom najboljem kvartetu, onako, kad vidite kako oni svi zajedno dišu na neki način istovremeno, to je, kažem, taj rezultat je božanstven, osjećaj je zaista jako lep. Tako, jer je osnovna tajna, recimo, ili osnovna caka, da budemo prozaični, je to slušanje kolega. Dok svirate, vi morate slušati druge da bi se to stopilo i spojilo u nekakvu željenu cjelinu. Zbog toga je komorna glazba takva. Upravo tako, da. Ja sam kao tvoritelj jednog nekad važnog komornog festivala, ja sam uvijek smatrao da je Dubrovnik komorni grad i da nije za filharmonije jer nema mjesta. Da. Baš se pokazalo koliko je komorna glazba stvarno prava forma i za glazbenika, naravno i naročito za publiku. Formi, definitivno. Ali vi se ne zaustavljate samo na sviranju na gudalu, nego se vi bavite još i obradama, transkripcijama, aranžiranjem. Bili smo na nečemu, sad to neću reći na čemu, imao sam sreću. Da. Recite. Pa da, mislim, to je nekako, iskreno kažem, vrlo spontano došlo. Mislim, nisam ja niti planirao, niti imao nameru da, recimo, se bavim time pre. Da. Došlo je iz nekih tako prilika, sticajem okolnosti, da sam razmišljao, naravno, o programima, jer uglavnom ja smišljam programe naše za sljedeću sezonu, za sve koncerte, zajedno, naravno, u krajem slučaju, sa dogovore sa kolegama, ali uglavnom ja to razmišljam i smišljam i pokušavam da to sve uklopim. I onda na neki način, šta ja znam, da vam kažem, znate, milion puta smo čuli i Čajkovski serenadu, i Dvořákov serenadu, i da ne nabrajam sad sva ova velika kapitalna dela koja su napisana za gudački orkestar.
mislim, to možemo da ponavljamo. Ali, znate, jednostavno sam mislio, pa ne moramo svake sezone sad opet jedno te isto stalno da ponavljamo. Da. 4-godišnja doba. Naprimjer, i tako dalje. Ali, znate, sve ovo što je najpopularnije, što se najčešće izvodi. Pa se onda tako, ne znam, u nekim momentima spontano došao na neku ideju, pa možda da probamo, znači neka dela, da uzmemo neka dela koja su isto tako poznata, ali su pisane za drugačije sastave. Pa, mislim, ja očigledno imam neki afinitet ka tome i mislim da i znam. Dobro poznajem, dobro sam učio i harmoniju i kontrapunkt i sve to znam. Učio sam. Naravno, tako da mi nije... Ali znam zvuk orkestra, pogotovo gudačkog orkestra, ali ne samo gudačkog, i simfonijskog. Znam i kako instrumenti zvuče. Znam i mogućnosti tehničke. Toliko ste bili u velikoj filharmoniji, dakle normalno. Morali ste tu apsorbirati puno toga, ne? Tako je. A putem seksteta i klavirskog trija posle koji sam imao i koji imam još uvek. Da, imate trio u Njemačkoj, da. To nekako, znate, imam vrlo dobro da zamislim kako to može da zvuči i šta je moguće, za koji instrument, šta je moguće svirati, šta je teško, šta je komplikovano, šta nije. Tako da mislim da mogu da aranžiram neke stvari i onda sam krenuo, eto, tako čisto iz ideje da malo proširim ili da obogatim ili u krajnjem slučaju da publici malo da bude da primim nešto interesantnije. Zabavnije, recimo. Tako, da čuju, znači nešto što znaju na drugi, u nekom drugom sastavu, da čuju na ovaj način. Eto to. To je u stvari bila ideja. Što ste prvo napravili od toga, se sjećate? Prvi aranžman, toliko ih je među vremenu bilo. Pa zato pitam, jer se sjećate ko je bio prvi. Ne, iskreno kažem. Znam da ste napravili puno. Pa... Ali, da, dosta toga, kraćih formi, većih formi, simfonije i svega i svačega. Ali među prvima je bio definitivno klavirski trio, baš zato što i znam, što sam ga svirao. Smetanin, jedan klavirski trio, mislite da li je to drugi, nije ni bitno. Koji sam ja još, kad sam svirao sa trijom to, kad god smo svirali Smetanu, uvijek sam na neki način neke delove tog trija, čuo, bukvalno čuo gudače, to je gudački zvuk, to je tako napisano, to je tako dobro napisano, sam mislio to mora da zvuči fantastično, i bez klavira, bi mogao da se aranžira. I to sam i aranžirao i to je zaista dobro uspelo. Mi smo jednom to izveli, ali evo, često me kolege pitaju da li možda bi trebalo to ponoviti ponovo, da ste zaista jako uspeo. I tako ste onda aranžirali razne stvari, pa ste konačno došli i do valjda svjetski neviđenog aranžmana. Pete Beethovenove simfonije. A i najpoznatije u krajnjem slučaju. Da. Ali to je, kako bih rekao, kad smo to čuli da vi to radite, ipak ako uzmeš Beethovenov zvuk, jer je onu puninu veliku, pa onda misliš se samo gudači, kako će to izgledat. Mislim, čestitka na hrabrosti. Ja sam imao sreću, sam bio na onom koncertu u Hazu. Aha, da. I potpuno sam se oduševio i lako ja sam like, ali neki profesionalci koji su sjedali blizu mene su bili apsolutno zabezeknuti snagom ansambla na kraju, da ne kažem glazba, ali snagom ansambla i to je stvarno zvučalo fantastično, pa se mi moramo ovdje pohvaliti, ako nećemo se sami hvaliti, niko nas neće hvaliti. Dakle, da imamo u Zagrebačkim solistima, zahvaljujući vama, imamo 3. i 5. jer sam dobro zapamtio. Beethovena 3. i 5. Petu samo. Baš. Ne, ja sam 1. i 3. Prvu i 5. Tako je, prvu, sad sam se zbunim, to ja nisam čuo, to nisam čuo. Znam da je još jedna. Prva i 5. Prva i 5. Da. Dakle, aranžirane za gudače. Kad god budete to svirali, ja ću opet doći, jer je to fantastično i preporučam stvarno svima, a meni je žao, ne vidim da to svirate. Ajde da vidim da mi se sad opravdate ovdje. Znate tako, doći će sigurno to kao što će doći i što je došla, i što će biti i Čajkovski serenada ponovo. Uvijek moramo da ostavimo neki mali period, znate, mislim, nekako je naravno i logično
da nešto smo prošle sezoni svirali, pogotovo tako neka veća dela, da ne ponovimo sad opet ponovo i sledeće sezoni, bar osnimo barem 1 ili 2 sezone, tako je za nešto, pa ćemo onda ponoviti, tako da će doći sigurno, to definitivno. To je šteta za Boga, ja mislim, teško je reći, da je to jedinstveni poduhvat u svijetu. Ja nisam čuo, barem ja, ali nema veze što ja nisam čuo. Taj aranžman ne postoji. Ne vjerujem da postoji, da. Ne postoji za gudače. Ja sam baš nakon one 5. Evo sam rekao svojim frendovima, i sad zamisli ovakvu večer. Zagrebački solisti. Prva pauza, pa 5. Pa to je program za, ma kakav Carnegie Hall je ništa. Bez povraćanja. Na čemu sada radite momentalno? Je nešto i dalje se sada kuha? Uvek se kuha. Uvek. Ima, biće. Biće, evo upravo smo ove sezone izveli, mislim, opet to je sad potpuno druga stvar. Frankova violinska sonata. To je jedno od možda najpoznatijih sonata, znači u tom žanru violinskih sonata za violinu i klavir. I stvarno je bukvalno jedno od najlepših, definitivno, bez premca, i najpoznatijih. Evo, nju sam isto aranžirao za gudač. Znači, klavirski part, violinski part, stopio sve u jednom gudački. Po gudačima. Delo mi, to smo već izveli, da je to, kako sam čuo po komentarima, da je to jako, jako dobro i da je to bilo vrlo lepo i vrlo lepo izvedeno. Čestitam ponovo kolegama uopšte na želji, na volji i na spremnosti da se upuste u takvu avanturu sa mnom. Ali to je zaista, evo vredi, ja mislim da vredi. Ja sam siguran da vredi, nisam čuo, ali sam siguran. A priori kupujem bez da vidim. A recite se, vi se baš ne bavite pedagoškim radom ili... Bavim se, da. Imam privatne. Znate, to sam od uvek, ja sam i volim čak to da radim. Da. Ali ja sam ceo život, znate, mislim, u Mikserskoj filharmoniji putovao maltene stalno, mislim, dobro, ne mislim samo gore na posao, ali to je bilo raznih i najčešće u Beogradu, ali i po Nemačkoj raznih tu ne. I nisam toliko bio često kuće, ali znate, kada učite, ipak je tim studentima ili učenicima potreban je jedan kontinuitet, to je važno. Naravno. Dosta je važno. Ako je taj kontinuitet, znate, jednom u mesec, pa onda kroz 2 meseca ništa, pa te čas, mislim, to... Tu nema koristi. Nema svrhe, mislim, ne bilo žao njih. Tako je. I u tom smislu ostali, mislim, ja sam uvek tako nekako radio sa onima kojima je to bilo i to dovoljno. I ostalo mi je, evo, imam par studenata, tako, ali u posljednjih godina dosta radim, držim master klasove. Da, kurseve. I u Crnoj Gori, i u Beogradu, i u Nemačkoj. Tako da, eto, to je na neki način jedna vrsta kompenzacije na neki način toga. Mada, znate, to traje 3, 4, 5 dana i gotovo. Ali svejedno, dam nekog podstreka, neke nove ideje tim mladim ljudima, što je možda važno. Što su svirano, nešto... Da, neki put zaista treba samo jedna malenkost, da vam neko kaže i odjednom se otvori ceo svet. Da, prst ovako i jedan put vidi. Odjedno ispade 3 puta lakše. Da. To je to, jer mislim da tako veliki nadareni ljudi, da je šteta da ne podijele sa mladim, odnosno da im ne pomognu. Mislim, nisam znao. Ja sam spreman, vrlo rado uvek, kad god me neko pozove, vrlo rado, baš zato što znam. Mislim, meni je lično na neki način žao da to sve što znam ne prenesem u krajnjem slučaju još nekim mladim ljudima. Naravno. Dosta sam toga stvarno naučio i vredelo bi preneti to, mislim, koristilo bi mnogima. Ima li nešto u vašoj prirodi što vi baš ne volite, neka osobina da vam nije draga? Ima nešto što, ili što vam se kod sebe najviše sviđa? Evo ćemo ovako. Možda ovo prvo ipak. Ima li nešto? Pa, šta da vam kažem, zato što me uvijek,
što mi je bilo žao, da kažem tačnije, možda nije direktan odgovor na to, ali ima neke veze s tim što ste pitali. Bilo mi uvijek žao što moji roditelji nisu u krajnjem slučaju bili, ne moraju da budu poznavaoci muzike, više upućeniji u to, nije ni bitno. Ali da im je možda neko više rekao da moraju da me teraju, da malo više vežbam, da još više vežbam, koliko sam vežbao, ja jest, naravno da sam vežbao. Da, ali onoliko koliko ste negdje morali, da. Znam da sam još više vežbao, da bi sad znam da bi to bilo još mnogo bolje. To mi je krivo, ali to sad, unazad ne može se vratiti, to je tako kako jeste. Ajmo mi to sad uzeti kao vašu poruku svim roditeljima. Najprije da daju djecu glazbeno obrazovanje. Da, apsolutno. A onda kad ih daju na to, da inzistiraju na vježbanju, a ne samo ono što se mora. Pri čemu, znate, to morate vrlo dobro da dozirate, da ne bi na neki način ubili i da ne bi kontraefekat nastao, da taj mladi ljudima ne presedne, pa da kažu više nikad neću. Pogotovo u pubertetu, ono kad je uvijek to je već problem. Komplikovano, da, to je sigurno. Ali treba stati uz njih, treba podržavati te neke mlade ljude koji to hoće. Jer, znate, moram i to da pridam, moram da kažem, vidite sami, zadnje decenije, mislim, to nije neki ovako rez, ali to onako vidite kako se polako provlači sve više i više, pogotovo među mlade i u mladi svet. Znate o čemu pričam. Kako ne? Ovo i to. I polako se gube interesovanje, totalno se gubi interesovanje za muziku. Što mi je jako, jako žao. Ja mislim da za sve, a ne samo za muziku. Evo, ja ću o muzici samo, naravno, vi ćete ostati u muzici, okej. Ne, ali vidite, znate, svi samo sede, zaboravit će da pišu i rukom na kraju krajeva. Znate, samo je to kompjuter, taste, igrice i ne znam šta. Nije ni bitno ni da su igrice ili nisu u krajnjem slučaju. Sve se radi, sve se više kompjuterizuje više. Takozvani touch život. Da. Pa ja se iskreno nadam da muzika to nikad neće, da to neće biti moguće. Znate, postoje programi, naravno, koji mogu da imitiraju jako dobro, baš ne pojedine zvukove, instrumenta, ali se nadam da živo izvođenje jedan robot nikad neće moći da dostigne. Tako je čovjeka, da. Barem ne, nadam se, ne u bližoj budućnosti. Ako ikad bude, nek bude, ali nek ostane ipak, znate, jedno živo izvođenje, to je duša onoga ko svira, izvođača. To je nezamenljivo, to ne može ničim da se zameni. Hvala vam, maestro, opet, što ste Minhen, Zagreb, pa ste ipak došli k nama. Sa zadovoljstvom. Hvala vam za sve što ste doprinosite ne samo zagrebačkim solistima. Mi naravno slijedimo soliste, što preporučamo i svima vama. Dragi naši gledatelji Art Cafea, i u ime vas još jednom hvala maestru Sretanu Krstiću. Hvala na pozivu. Do slušanja. Naravno i dalje, uvijek na www.artcafe.eu. Doviđenja. Kazalište Komedija s ponosom predstavlja glazbeno-scenski spektakl iz Disneyjeve tvornice snova, musical Ljepotica i zvijer. U ožujku u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Prodaja karata u sustavu ulaznice.hr. Sve one lijepi imaju pravo da vas